Usvajanje je često tabu tema, a usvojena deca stigmatizovana, kaže Petra Divac, koja je inicirala projekat Usvojeni za usvojene, koji pruža psihološku pomoć usvojiteljima i deci. Njeno lično iskustvo pretočila je u poruku da je usvojiti dete najlepši i najhumaniji čin. Ja sam uvek za to da je psihološka pomoć uključena, zato što nekad, što ja kažem, nekad su emocije toliko velike da ih mi ne razumemo. Što i za roditelje, da razumeju i dete, što možda ima neke, da kažem, ispade ili drugačije se ponaša na to što smo navikli ili slično. U toku odrastanja Petra je živela u nekoliko država, susretala se sa različitim shvatanjima, a za naše društvo kaže da je na dobrom putu ka prihvatanju različitosti. Kao ja, Luka i Matija, nema razlike između nas. Naravno, to krene od roditelja kako vas podižu, ali nema razlike. Isto smo odrasli, ja, Luka i Matija. Apsolutna mama uvek govorila, škola vam je najbitnija, to je uvek na prvom mestu, pa onda sve ostalo, i tako smo i odrasli. Petrina priča jedna je od mnogih pozitivnih. Međutim, proces usvojenja često je dug i složen, a započinje procenom podobnosti deteta i potencijalnih usvojitelja. Procenu vrše centri za socijalni rad, nakon čega se, ako je sve u redu, izabere odgovarajuća porodica. Kada utvrdimo da se stekao neki zadovoljavajući nivo međusobne bliskosti i poverenja između deteta i potencijalnih usvojitelja, onda na kraju zasnivamo usvojenje na jedan svečan način, kako to i zakon predviđa. Usvojiteljska porodica ima podršku u pripremnom i ranom periodu usvojenja. I nakon zasnivanja usvojenja nema dovoljno razvijenih usluga u sistemu socijalne zaštite koje su usklađene sa specifičnim izazovima sa kojima se usvojiteljska porodica i usvojeno dete susreću u raznim ciklusima razvoja porodice. Slično kažu i u savetovalištu Šansa za roditeljstvo, kojima se dnevno za pomoć obrati oko 20 zainteresovanih. Postavljaju mnoga pitanja kako da pripreme dokumentaciju, šta je ono što ih čeka na tom putu procene podobnosti, naravno koliko vremena će zapravo biti potrebno da završe tu proceduru, jer predrasude koje zapravo svi znamo, a i vi sigurno, je da usvojenje može da traje mnogo godina, možda nikad se ne stigne do cilja. Sve to naravno razbijamo time što informišemo. Dragana i njen suprug 18 godina su se borili za potomstvo da bi pre 5 godina dobili ćerku, ali od usvajanja nisu odustali. Vrlo brzo su prikupili dokumentaciju i predali u Centar za socijalni rad. A onda nakon toga je sledilo čekanje školice. Sad već čekamo procenu, je već 14. mesec. Nismo još na vidiku, da kažemo, završetka tog procesa, ali evo, nadamo se da će uskoro i to zapravo da se završi što se tiče nas lično. Izazovi su brojni, a naročito je osetljiv period prilagođavanja, te se u savjetovalištu zalažu da se najveći problemi počnu sistemski rešavati. Recimo, dete od 6 godina koji dođe u porodicu, njegovi roditelji moraju na posao, ne mogu sa njim da prosto obave taj neki deo, bar mesec, dva privikavanja. Ima tu još dosta stvari. Recimo, ubrzana procena podobnosti bi trebalo da se završi u roku od 6 meseci. Mislim da je negde najveći izazov u tom periodu adolescencije, u toj fazi kada ta deca imaju potrebu negdje da formiraju svoj identitet. Mislim da je jako bitno naučiti svoju decu da je okej biti drugačiji. Neko nosi naočare, neko ne nosi. Neko ima firmirane patike, neko nema. To nije bitno. Osoba je šta si iznutra. Petra poručuje da je deci i mladima potrebno ohrabrenje da potraže pomoć jer su ranjivi, ali pozitivan primer poput njene porodice može biti poruka koja puno govori i bez reči.